U Pirotskoj toplani ne očekuju probleme sa snabdevanjem gasom tokom predstojeće sezone. Imamo stabilnog dobavljača gasom, imamo obezbeđena sredstva za to, već smo ušli i u plaćanje gasa za ovu grejnu sezonu i ja ne očekujem neke probleme što se tiče nestašice gasa. Da u Srbiji nema problema sa snabdevanjem ovim energentom potvrđuju iz nadležnog ministarstva, ali i iz Udruženja za gas. Ima dovoljne količine i u podzemnom skladištu gasa, tako da mi ne treba da brinemo o ovoj zimi, bit će sve apsolutno onako kako je bilo i predviđeno. Srbija je stabilna u tom smislu, stabilna je što se tiče gasa. Srbija ima dva pravca dotoka gasa, što je jako važno u ovom trenutku. Brine povećanje cene gasa na tržištu. Korekcije na računima korisnika u Pirotu za sada nema. Ima alternative za energent. Ono što je naša blaga prednost da još uvek imamo potencijalnu varijantu da se vratimo na mazut, što svakako ne bi bilo dobro, ali eto, ako je neka prednost, imamo dva energenta na raspolaganju, pratit ćemo situaciju, ono što je do toplane, mi smo stvarno preduzeli sve mere, smanjili sve moguće troškove na minimum kako bi što više izdržali da naše cene prema korisnicima ne korigujemo. Vidjet ćemo, ja do nove godine ne očekujem nikakvih problema, za to vreme imam poverenje i u Vladu Republike Srbije i u te timove koji se time bavi i nadam se da će naći neko rešenje. Pregovori države o nastavku saradnje sa Rusijom u ovoj oblasti su u toku. Dakle, Srbija ima dugoročan ugovor sa Ruskom federacijom, Srbija Gas i Gazprom, do kraja ove godine. Već se obavljaju razgovori i pregovori između dve kompanije da od 1. praktično januara sledeće godine imamo novi ugovor i da naravno, verujem i nadam se, ta cena bude održiva. Što se tiče cene, mi imamo vrlo dobro ugovorenu cenu sa Gazpromom i uvek se svake godine dogovaramo da li će biti niže ili viša, ali to niže ili više u veoma malim količinama, tako da ne treba, imamo nikakvi problema, bit će sigurno snabdeveno i po cenama koje su prihvatljive. Izgradnja gasnog interkonektora sa Bugarskom Srbiji će omogućiti dodatnu energetsku stabilnost i mogućnost eventualne saradnje sa novim snabdevačima. Time će Srbija postati i tranzitna zemlja u snabdevanju gasom. Pirotska toplana od prošle godine koristi ovaj energent, što je rečeno je i tada bolje, pre svega u ekološkom smislu.